Agamemnonove priče. Vule i Vaska. Sve se dogodilo onog dana kad je nestašna Vaska, preskačući potok, polomila nogu. Vule je dohvatio sekiru i snažno zamahnuo. Vaska nije ni beknula. Bilo je to 1954. godine, odmah iza Đurđevdana. Maj je okitio guste šume zlaća, zaseoka koji po nekim prilično nejasnim geografskim podelama pripada Zlotu, najvećem selu u Borskoj opštini. Zlaće se u stvari nalazi odmah iza Borskog jezera, 3 kilometara zapadno prema tajanstvenoj Dubašnici, za koju je te 1954. godine niko u Boru nije gotovo ni čuo, a kamoli video. Ljudi su u ovim prekrasnim zelenim zabitima živeli mirno, jedva sastavljajući kraj sa krajem. Živjelo se od rada na imanju i najviše od stočarstva, odnosno od izuzetno kvalitetnih mlečnih proizvoda koji su nadaleko bili poznati. U kući Pauna Jovanića bilo je svega u izobilju. Stroga podela posla i striktno pridržavanje naredbi glave kuće doveli su do stvaranja imućne porodice koju su retka okolna domaćinstva imala na čemu i da zavide. Ovde se sve znalo unapred. Sve je bilo isplanirano do tančina i svako je imao svoj deo posla koji je morao da završi. Paun Jovanić nije trpeo pogovore. Imao je 3 sina i kćer i od dana kada su deca stasala za posao na imanju, slobodnog vremena nije bilo nikoliko za predah. Stari Paun nije volao neradnike. U strogoj podeli posla, Paunov najmlađi sin, Vukašin, koga su svi u kući kratko zvali Vule, dobio je zadatak da čuva stado od 15 ovaca. Taj posao Vuletu nije padao teško. Još nije napunio 20, pa je bio brži od nestašnih ovaca. One su ga zabavljale, pa se sa njima često utrkivao, a sa ovnom predvodnikom, Bekanom, često se hvatao u koštac. Bio je to krupan ovan, dostojanstveno ozbiljan i uvek kada bi mu Vule prilazio sa namerom da se rve, Bekan bi najpre okrenuo glavu u stranu i tek na mladićevo uporno nastojanje prihvatao bi poziv. Vule bi jedno vreme u pravilnim razmacima kružio oko Bekana, gledajući ga ispod oka. Onda bi ga naglo hvatao za glavu i okretao na leđa, smejući se glasno, a smeh je odzvanjao prodirući duboko u šumu. Jednog dana rumena, stara šarena ovca ojagnjela se i svet je ugledala Vaska. Svi su se čudili njenoj crnoj boji, a ta boja je, u krajnjem slučaju, produžila život maloj, umiljatoj životinjici. Paun Jovanić nije želeo da proda Vasku, jer je u njegovom stadu crna ovca bila prava retkost. Vule se neobično radovao očevoj odluci i već posle 20 dana Vasku je priključio stadu. Tada su počele Vuletove nevolje. Sa stadom bi izlazio pre prvih petlova. Nije bilo potrebno da ide mnogo daleko od kuće, jer su prostrani pašnjaci bili svuda naokolo. A i stado od 15 ovaca nije bilo toliko veliko da bi to zahtevalo neke velike pokrete. Vule je vodio stado prema gradilištu koje se naziralo u daljini na mestu budućeg Borskog jezera, prelazeći sa ovcama potočić koji je lenjo, gotovo bez šuma, presecao imanje sa istočne strane. Otac bi ga često upozoravao. Ti znaš, Vule, šta nama znači ovo stado ovaca. Ne smeš dozvoliti da izgubiš neku životinju. Prema njima moraš biti pažljiv, moraš im pronalaziti najsočniju travu. Bar toga ovde u Zlaću ima sasvim dovoljno. Vuleta su nervirala očevo upozorenja, kao da on nije znao šta ovce znači za domaćinstvo. Samo Vaska mu iz dana u dan zadaje sve više muka. Vaska je bila izuzetno živahna ovčica. Čim je malo ojačala, počela je da se odvaja od stada. Trčkarala je po okolnim šumarcima,
preskakala potočić, birala najsočniju travu i neobično brzo rasla. Vule ju je uz mnogo muka uveče pred povratak kući vraćao u stado. Jednom ju je jedva našao. Odmah posle uranka Vaska je nekud odlutala. Vule u prvo vreme nije obraćao pažnju, ali kada je došlo vreme podnevnog odmora, zabrinuo se. Znao je da bi otac bio strašno ljut ako bi izgubio ovcu, pogotovo Vasku, koju su svi voleli u kući. Dok je Bekan držao stado na okupu, Vule je pretražio sva okolna skrovita mesta, ali Vaske nigde nije bilo. Te noći došao je kasno, želeći da od oca sakrije istinu. Sutra će je već negde naći, govorio je. Vaska je već bila u dvorištu. Paun Jovanić je izgrdio sina. Šta radiš tamo po šumi, rekao je. Ako nisi sposoban, kaži, poslaću drugog. Vaska se jedva spasila bežeći pred psima. Pokazalo se da je ona pametnija od tebe. Vule se zagrcnuo, ali nije ništa rekao ocu. Sledećeg jutra Vule je odlučio da Vasku veže za Bekana. Našao je nekakav stari, dugačak kanap i jednim krajem ga privezao Vaski za levu, a drugim Bekanu za desnu prednju nogu. Ovan predvodnik je duboko zablejao, kao da je shvatao šta to čovjek hoće. Ali već istog dana pokazalo se da je Vule opet pogrešno procenio ovčiju ćud. Vaska je vukla na jednu, Bekan na drugu stranu, pa se tako dogodilo da se kanap zamrsio u velikom kupinovom žbunu. Bio je to pravi Gordijev čvor i dok je Vule uspeo da ga razreši, stado je odlutalo, prepušteno sebi. Nije bilo Bekanovog zvona, čiji bi zvuk umirujuće delovao i na stado i na Vuleta. Pastir je bio strašno ljut. Do kraja dana Vaska je bila zavezana za drvo. Blejala je prodorno što je nerviralo Vuleta, ali čovjek nije popuštao. Hteo je da nestašnoj životinji da na znanje da sa njim nema šale. Vaska bi u drugoj prilici pokušala nemoguće, ali kao da je shvatala opasnost. Nikada pre toga nije videla ovako razdraženog čoveka. Šćućurila se uz drvo, drhteći i upirući pogled u Vuleta, u čim se rukama od juče belila bagremova držaljica, na čijem je kraju bila minijaturna sekira. Vaska nije znala šta je to, ali kao da je predosećala da šale više nema. Onda je došlo vreme za predah. Došao je Đurđevdan i Paun Jovanić je odlučio da toga dana stado ne ide na pašu. Ovce su puštene u šljivar iza kuće, koji je bio dovoljno prostran, a uz to i ograđen, i u kome je bilo dovoljno sveže trave za jednodnevnu ispašu. Paun do duše nije slavio Đurđevdan, ali bila je to univerzalna slava, dan koji je jednostavno morao da se poštuje. Vule je tog dana iskoristio izuzetno retku priliku da ode u Bor. Sa ocem Paunom odveo je 2 ovce jalovice na pijacu, a od dobijenog novca obnovljene su kućne zalihe soli, šećera i zejtina. Dan posle Đurđevdana osvanuo je vedar i lep i Vule je posle jučerašnjeg odmora bio oran i čio. Čak se i radovao druženju sa Vaskom. Nedostali su mu njeni nestašluci i umiljat nevin pogled posle svakog skoka. I stado je jedva dočekao da se otvori široka kapija kućnog dvorišta. Bekan je prosto izleteo u širinu, kao da je godinama bio u zatvorenom prostoru. A tek Vaska, ona je najpre u pravoj liniji dugo trčala, brzo poput trkača i na kratke staze. Onda je naglo stala, pa skrenula u levo i zatim opet u dugom trku vratila se do Vuleta, koji je pomilovao po sve gušćoj i lepšoj crnoj vuni. Vaska mu se priljubila uz koleno, veselo, mašući repićem. Kada je stado prepoznalo svoj stari pašnjak, veselo potrča prema najgušćoj i najsočnijoj travi, a Vaska okrete na suprotnu stranu. Trčala je prema potočiću, skakućući poput najboljeg konja galopera. Okretala se prema čoveku,
blejala u slobodi i igrala najlepši valcer. Vule pođe za njom. Vaska se približavala potoku baš na mestu gde je on bio najdublji, pa je postojala opasnost da životinja upadne u vir i udavi se. Šta bi Vule tu posle toga rekao otac? O tome nije smeo ni da misli. Vaska je bila brža od čoveka. U zanosnom plesu već je došla do obale i onda, na zaprepašćenje pastira, odlučila se na skok. Bio je to dug, lep let kroz vazduh. Vule zatvori oči i u tom trenutku do ušiju mu dopre tresak. To je Vaska stigla na drugu obalu potoka. Vule pogleda, životinja se nije dizala. Čovek najednom shvati da je Vaska polomila nogu pri doskoku. Krv mu udari u glavu. Preskoči i sam potok, dohvati sekiru i ušicama, posle snažnog zamaha, pogodi Vasku posred čela. Životinja nije ni beknula. Samo se osjetio trzaj, dok se iz tužnih očiju videlo kako odlazi život. Vule ju je ostavio na tom mestu. Do kraja dana ostalo je još malo vremena, pa je taj ostatak Vule iskoristio da smisli ubedljivu priču kojom će se opravdati pred ocem. Ništa mu nije padalo na pamet. Kada je došao kući kao za inat, pred vratima ga je dočekao otac. Odmah je video da u belom stadu nema ni jedne crne tačke. Gde ti je Vaska? Pitao je kratko. Polomila je nogu preskačući potok, pa sam joj skratio muke. Eno je dole, na obali. Govorići to, Vule Jovanić utera stado u tor, na ekser iznad vrata zakači sekiricu i onda se ponovo okrete ocu. Baš dobro što više neću morati da se natežem sa Vaskom, pa on ga ošamari. Vule tu pozli. Nikada dotle otac ga nije tukao. Opraštao bi mu i veće grehove. I ranije je Vule gubio po neku ovcu, ali sve se završavalo rečima prekora i kajanjem pastira. Vule je smatrao da na neki način treba da ima i povlašćen položaj u porodici. Eto, iako u najboljim godinama pristaje da čuva ovce, a to je posao koji je u drugim prilikama namenjen starima. Pa on je to prećutno priznavao i sada odjednom dogodilo se da je udario sina. Vuletu navreše suze na oči. Dok je pokušavao da se uzdrži, da ne uzvrati ocu, pa on mu okrete leđa i pođe ka kući. Sama Vuletova ruka pođe ka budaku koji je bio stavljen uza zid tora u kome su blejale ovce. Čvrsto ga steže, opipa ušice i zatim priđe okrenutom čoveku. Snažnim trzajem podiže budak uvis i onda ga spusti na očevu glavu. Čovek se okrete zabezeknuto prema sinu, dok iz spljeskane lobanje liptila krv. Pa on Jovanić pade ničice, rukama obgrlivši Vuletova kolena. Ovaj se izmiče, odloži budak i uđe u kuću. Vule Jovanić je za ubistvo osuđen 12 godina, ali je kasnije, posle žalbe, sud našao da je ubistvo bilo u afektu, bez predumišljaja, pa mu je kaznu smanjio na 8.